Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ću napraviti jednu susan pogaču koja je jako ukusna, ali i veoma jednostavna za napraviti. Ova pogača ostaje sveža i mekana čak i posle 2 dana. U posudu staviti 40 g svežeg kvasa, 180 ml mlijeka, 270 ml mlake vode i 2,5 kašike ravne šećera. U posebnoj činici izmutiti kratko 2 cijela jaja i dodati u prethodno napravljenu smesu. I na samom kraju i 180 ml ulja. Ukupna količina brašna koju sam ja utrošila je 800 g. Brašno dodajete postepeno i preko brašna je potrebno dodati jednu ravnu supenu kašiku soli. Možda vam neće biti potrebno svih 800 g brašna, što će naravno zavisiti i od samog brašna, ali zato dodajete uvek postepeno sve dok ne umesite i dok ne dobijete jedno glatko, mekano testo, ali da nije lepljivo za ruke. Nemojte previše tvrdo jer onda neće sama pogača biti tako mekana i vazdušasta. Na radnu površinu staviti još malo brašna i dobro testo ovako izraditi. Sve dok ne dobijete ovako jedno rastegljivo, mekano, ali nelepljivo testo. U činiju sipajte malo ulja, a potom stavite testo u činiju. Prekrijte ga i ostavite ga na toplom mjestu da poraste, tačnije da udvostruči meru. Kod pripreme ove pogače je potrebno da u jednu činicu pripremite ulje i da svaki put kada vadite testo, da pravite ovako male loptice, nauljite ruke. Ruke vam uvek moraju biti masne. Možete vaditi manje ili veće delove testa, u zavisnosti kolike pogačice želite da budu. Zatim kad ih ovako kroz masne dlanove napravite, umočite u susam od gore, a potom ređete u tepsiju u kojoj ste prethodno stavili papir za pečenje. Dok pripremamo pogaču, rernu je potrebno uključiti na 180 stepeni da se dobro ugreje. Ova pogača se peče u prethodno zagrejanoj rerni na 180 stepeni oko 35 minuta, što će naravno zavisiti od jačine vaše rerne. Pogledajte kako je zaista fantastična. Kada ispečete pogaču dok je vruća, prekrijte je čistom krpom i ostavite da se malo prohladi. Kako je ona mekana i vazdušasta. I ova pogača može ostati i po 2 dana i posle 2 dana će vam biti ovako mekana i sočna. Nadam se da ste uživali i u ovom današnjem receptu. Prijatno!